Evo, vraćamo se u studio i kao što sam ja najavila na svom Instagram profilu da slobodno ljudi postavljaju pitanja koja žele da čuju od predsjednika Srbije. Sa mnom u gosti je upravo čovjek koji može da vam odgovori na ta pitanja. Neki bi rekli da se zove zaista Aleksandar Vučić, naš predsjednik. Dobrodošli. Hvala. Hvala i bolje se našu. Bravo. Velika mi je čast što sam vas ugostila. Čula sam posle izbora dosta gostovanja ste odbili. Ja sam iskreno čekao sam malo da se završi izbori, da se malo smire strasti, ali eto, odlučio sam prvo da ispoštujem tebe i ovu medijsku kuću koju ja jako volim. Kažem, lep ti ambijent, lepa ti je sobica i... Jel sve u redu? Odlično. I što mi se sviđa što nisam najstariji ovdje u studiju, vidim. Pardon, studiju u sobi. Tu je Deda Mraz. Deda Mraz koji je stariji od mene. Videla sam neki snimak, svi slave, vi radite. Ja uvek radim. Je li ostala i dalje 25 časova u danu? Pa ja nekad iskreno žalim i što dan traje toliko kratko. Ja bih najviše volio da dan traje jedno 48 do 72 sata i verujem da bih tada svo vreme radio. Znate kako je, neko voli da odmara, da leškari, ja ne volim. Ja sam radoholik. Meni je čast da radim i za mene, i za Srbiju. I kako se osjećate? Ovo je ubedljiva pobjeda u pitanju. Neki se bune. Šta imate njima da poručite? Ja mogu samo da se bune. Imali su priliku da izađu. Imaju priliku, 20 godina unazad imaju priliku da izađu. Eto, videlo se, narod je na ovim izborima pokazao šta misli o njima i... Možemo da, narod je pitao i nešto vas, mogu da pročitam neke pitanja s Instagrama, zaista. Naravno, baš mi je drago. Ja volim da odgovaram na pitanje naroda. A mogu ja vas da pitam, eto dok nađete pitanje, šta ste čekali toliko vremena da me pozovete? Što meni ste pozvali recimo u vašu prvu emisiju da ja otvorim? Ja volim da otvaram sve, znate, čega ste se bojali? Mene? Pa jesam. Ne, treba mene da se bojite. Predsjedniče, ipak vi ste osoba koja... Da ne ujedam ja. Voli da vodi monologe, a ja volim da pričam, pa malo bi se možda i pokačili. Nema razloga vi i ja da se pokačimo, Bože sad čuje. Svi ste baš simpatični, a nekad i volim eto da slušam tako pametni ljudi, mi djelujete. Hvala vam. Zašto da ne slušam? Čuto bih ja. E bi čutali? Pa čuto bih, zašto da ne. Žene su naša snaga, eto. I volimo vino, i vi i ja, crveno vino. Mnogo toga mi volimo. Jeste mi donili neki poklon? Pa, daću vam posla, ne mogu sad... Da gledaju. Nisu platili reklamu. Evo što pitaju ljudi na, kaže, kada će da poseti Kovin? Ne znam zašto baš Kovin. Pa neko iz Kovina pita. Pa dobro. Posjetit ću uskoro i Kovin i naša druga mjesta. Izaći ću svuda gdje smo pobedili da proslavim zajedno sa našim građanima našu ubedljivu pobjedu. Također ljudi pitaju isto... kanalizacije u Surčinu, rešenje? Biće uskoro. Ja znam da je problem. Ne samo Surčina, nego i drugih beogradskih opština. Samo beogradskih. Ima dosta mjesta u Srbiji koji imaju problem sa kanalizacijom, ali rešit ćemo. Bitno je da smo mi pobedili. A sad će ići sve teče. To je najbitnije. To je naravno. Sad će ići sve polako. E, pitaju, ko je omiljeni ministar? Kao što bi pevačica rekla kao deca. Pa da sve ih volim. Sve ih volim ako volim. Nisam ja taj koji je birao. To je Ana koja je birala ministre. Ja sam zadovoljan njihovim radom. I u godinama i za nas. Ali ne ustaju svi rano ujutro. Budim ih ja. E, sam kao roditelj onako. Evo, poslednji put čekali ste Dačića. Dobar, Dačić. Dačić nije ministar, ali... Čekali ste ga na razgovor kasnije. Ja se šalim sa Dačićem, on kao meda pa spava u zimskom snu, pa zimi malo duže, voli da ostane u krevetu, ali verujte mi, budim ja njega, probudim ga nekad tako 5:30, kažem, Ivice, ustani, a dobro. I sada posle ove ubedljive pobjede, 4 godine mandat, hoće li se izdržati to? Mislite da li će građani izdržati ili ja? Da li ćete vi izdržati? Ja ću izdržati, ja sam borac. Ja sam borac. Ne 44 godine ako treba za Srbiju. Samo da građanima bude dobro.
Eto, ljudi me vole, ljudi me vole. Voka, zašto bi, koga? Zašto? Kad me vole, zašto bi, na, naravno, zašto, na zašto bih ja ali evo, izneverio građana. Je, mogu ja da vas pitam, predsjedniče, postoje razni imitatori vaši? Jest. I mogu da zavaraju? Pa postoje. Ima jedan koji je tu malo kakav je? Sličan. Pa, dobar je, dobar je. A ima neki iz Hrvatske, ali ovo je mnogo bolji. Iz Hrvatske, taj... Malo podsjeća na mene, čuo sam ovaj. Ali ovaj? Ali ovaj rastura, verujem mi. Jedan put sam pogledao ovako na televiziji, pustili su mi snimak njegovi, ovako gledam i pitam se kad sam ja ovo izgovorio. Trebalo mi jedno 2 minuta da skapiram da to nisam ja. Baš nije nešto potpisao ovaj, umjesto vas? Ne, ništa. Krenuo je da potpisuje nešto baš kada smo se našli u zgradi predsjedništva, je krenuo neki papire tamo da brlja. Je rekao, molim te da ostavi to, nemoj, uradit ćeš nešto što ne treba. Ja sam taj koji... Ja se uplašio. Bio je manji od makovog zrna. Sa onih njegovih 1,80 m, niži od mene, jedno 20 cm. E da, to su pitali, koliko ste visoki? 1,99 m. Fali mi 1 cm. A dodat ćemo. Uvijek se doda jedan. Ali ajde sad da kažemo ovako zvanično da izbacimo iz cele te uloge i da zvanično predstavimo Dalibora Čodu Golubovića, odličnog imitatora predsjednika. Ja iskreno sam stvarno imala tremu dok sam te gledala, jer ti zaista si isti Aleksandar Vučić. I ti možeš da izađeš iz te uloge? Mogu, zašto ne mogu, normalno da mogu. Treba skinuti naočare. Hajde skinuti. Hajde skinuti naočare. Mogu, bre, kako ne mogu. Pitali su me ljudi kao, brate, ti živiš njegov život, jesi ti u njegovoj ulozi 24 sata. Kako izgleda kad nisi on? Mislim, da, kako izgleda? Pa, meni normalno, čak i dalje ja sam, još uvek imaš ti neku gestikulaciju. Pokupio si i nešto mora da, kako kažu, deformacija, profesionalna deformacija. Pa ne znam, vežbalo se. Taj pogled i tako se. Pa dobro, slični smo. I predsjednik te je, naravno, zapazio. Da. Voli šale na svoj račun. Ali uopšte, kako da kažem, ti si krenuo, u stvari, od opozicije i on te, u stvari, na kraju pridobio. Pa nije. Pa čovjek to je šarmantan. Dobro, pa nije, evo, to je jedna, sasvim, iz jednog ugla može tako da se gleda, iz drugog ugla je priča sasvim drugačija. Znači, ja... Sam počeo, pa evo ima 2,5 godine, prilike da radim na društvenim mrežama. Pratila sam ja. Baš mi je drago. Ali nisam zapratila. Zapratila sam, pratim te, ali nisam predsjednik da mogu da te pozovem. Ja sam čekala predsjednik da to prihvati. I kako je izgledao te? Pa ne, ovako, ajde samo da kažem početak. Mnogi je zanima početak. Ništa ti se ja mešam sad. Ništa, slobodno. Sad si pravi predsjednik. Slučajno je sve počelo... Pa evo ti meno 2,5 godine, otprilike sedeli smo u kući, korona, već je ono, ne znam šta da radiš, od osade čerke snimala za TikTok nešto. I snimala je izjavu neku, tad je do minut valjda moglo da se, uzimaju glasovi samo, nije moglo valjda svoj glasom, ne znam kako to počinjalo. Snimala je i neku izjavu Jovane Joksimović i predsjednika, gdje je ona valjda njemu rekla, nemojte da vičete na mene, ili tako nešto, ne mogu setiti klipa. I onda je supruga rekla, kad se već glupiraš po internetu, ličiš njega, zašto ne pomogneš detetu i da snimite znači, zajedno. Znači, pre toga su ti govorili. Pa, da, govorili su da već, ali ja nisam ono obraćao pažnje. I prve naočare koje su bili, nisam imao ni naočare, ništa, ja sam uzeo ženi neke naočare koje su cvetne, znači sa cvetnim okvirom. To je... I snimili smo, reko, i izbacila je ona na TikTok, ja sam izbacio kod sebe na društveno na Facebook, pošto Instagram tam nisam nimao, ja inače generalno ne volim Instagram. To je meni baš ono glupa društvena mreža gdje se ljudi ono boriš za pratiti, da, kao na TikToku, ajde. Pa i tamo je bila... Ja sad učim za TikTok. Ne, i tamo je drugarica me nagovorila, rekla je to je mreža koja raste, veruj mi, jesu deca tamo bilo u početku, ali svi te ono zaprate, bitno ti je to da budeš kao aktivan, o tome veruj mi. I na kraju na nje nagovor, ja sam to uradio. Uglavnom, eto, i žena je bila pokretač svega, ćerka, i onda sam okačio prvo kod mene i to ljudi su masovno krenuli da dele, to ono, bilo je ono kao začuđeni, kako, iako to nije bio moj glas, ja sam ono, faktički karikirao njegove izjave. I to je tako počelo, vremenom su se dešavale neke stvari gde sam ja i snimao, mislim, bojao sam se svojim glasom da pričam, jer njegov tonalitet i moj tonalitet glasa su ima dosta razlike, dosta nam se razlike. Ja sam gledao Amidži, boga mi... Ba, dobro, vežbam, trudim se da vežbam. Vidi se. Trudim se da vežbam i uglavnom bojao sam se kako će ljudi reagovati ako ja počnem pričam sa svojim glasom. I onda sam... Predsjednik, ne pozove šta radiš, to molim te. I ništa, onda sam generalno, posle toga sam snimio film neki u Sloveniji i tu je, to je bila kao, eto, kao moja
okidač i ono barijeru neku koju sam... I Pustića ima dosta nekih drugih imitacija koje ti radiš. Da, može. I stvarno si talentovan, nije samo da imitiraš Vučića, iako si tu maher, on definitivno čovjek može da ide na odmor, ne mora da radi, može da ga zameniš, barem po emisijama. Evo, ja sam tela njega da pozovem, ali rekao, čovjek radi, ima puno posla. Sad je kopija, ide svuda. Sad ide kopija. Uglavnom, pa ne znam, ja sam, kažem ti, počela se tu priču vezano u poziciju, ovo ono, ja sam počeo da radim i ja nigde u životu nisam javno se deklarisao ni kao protivnik predsjednika, ni kao njegov simpatizar. Ja sam počeo da radim te imitacije na način da po meni prikažem predsjednika kako ja mislim da je on iza kamera i kako bi on možda reagovao da nije predsjednik, da je on u nekoj drugoj ulozi. I tu je naravno da je tu bilo malo karikiranja i ljudi koji su mene zapratili na društvenim mrežama i koji su me zavolili, mogu da kažem, to je većina ljudi koji su protivnici ili, da kažem, neistomišljenici predsjednika Srbije. Kako je vreme prolazilo, naravno, za 2,5 godine nikakav problem nisam imao, jer to su stvarno bezazlene šale. Niti sam ikad pozivao ni na kakve mitinge, niti sam prozivao porodicu, ni članove vlade, ni bilo čega, niti sam se mešao u politiku Srbije. Znači, jednostavno, to je bilo karikiranje nekih stvari izjava. I, da kažem, posle eto 2,5 godine... Jesi dobio poziv od njega lično? Kako se to desilo? Pa, desilo se tako, pa... Spavao sam popodne i u jednom trenutku on je otvorio na društvenoj mreži, na TikToku baš otvorio je nalog i ja sam njemu poželeo dobrodošlicu, pošto sam se na toj društvenoj mreži zvao predsjednik Srbije. I onda je on otvorio nalog, ja sam Aleksandar i ja sam tu poželeo njemu dobrodošlicu i to mi je padalo na pamet da će neko da odgovori uopšte na tu dobrodošlicu. Da sam ja ono spontano, ja kažem, meni je bilo smešno kod sina u sobi u nekom žutom svetlu, znači izgledam kao da imam tifus, poželim njemu, još nisam ni persirao, nego predsjedniče, dobro što si došao, na kraju rekao aj zdravo. Ja znam, i posle nedelju danas, ono, spavam, popodne vratio se s posla, zvoni mi telefon, jedan poziv, drugi, ako šta je ovo? Čovječe, kao što vidim na TikToku šta se dešava. I uđem i pogledam, poslali su mi link i vidim da su oni iskoristili tu moju izjavu i da je predsjednik odgovorio na to moje. On ima onaj stič, pa može da... Da, i onda smo kao napravili kao odgovor, kao želeo bi što pre da me upoznaje, a on u šoku, ono, sam mnogim sinu se ocekle. Jer ja sve ovo vreme sam očekivao neku reakciju. Sad, da li sam očekivao reakciju da će reći, alo, dosta si me imitirao, ili će reći, meni je ovo simpatično, negdje će reći možda u medijima, pomenuće, neko će ga možda pitati, ima čovjek koji te imitira. Poziv da se vidimo lično, ali stvarno, u životu. Jel te on lično pozvao? Pa dobio sam poruku na društvenoj mreži iz njegovog kabineta i odgovorio sam na poziv i onda smo se vidjeli. I kada ste prvi put sreli, da li si otišao kao Dalibor ili si otišao kao Aleksandar? Kao Dalibor, ali sam bio ovako slično obučen, tako da baš je bio... I šta je bilo prvo njegovo pitanje, onako, šta je ga najviše interesovalo? Vjerojatno, zašto si... Koja je bila inspiracija? Nije. Evo ja mogu da kažem, eto, prvu reakciju. To je bila interesantna prva reakcija, da sam sedao na stolici, on je ušao meni za leđe i bila je kao, predsjedniče, meni su se noge ocekle. Znači, nije isto imitirati nekog sportista, ne umalovažavam ničije zvanje, ili nekog glumca ili bilo koga, nije isto imitirati prvog čoveka države, šta god neko misli o njemu, da li je na njegovoj strani ili nije, ipak on je koji je na čelu zemlje. I samo sam se, ovako sam pogledao i vidim patike cipele pored mene i ono, noge k meni, kao da neko u stomak zabo nož. I okrećem se i pogledam ovako i ustajem. Ono, dobar dan, i njegova reakcija je ono, stvarno lično. Je poželao neku imitaciju odmah? Nije, nego rekao je samo na ličnom. Rekao je samo, mogu da kažem da vi ličite na mene, pošto ste vi mlađi, ali ne mogu da kažem da ja ličem na vas, ali mi je kao baš... Interesantno, kao sedite i sve sam i... A hajde da pogledamo da režije pusti i ostale neke imitacije, pa ćemo i dalje da nastavimo da pričamo. 这旅游的话，那肯定是要去打卡的这么一个点。那像在那边的话呢，有非常多好玩的一些地方，比如说这个米哈伊洛大公步行街，大家可以去逛一逛；比如说有这个圣萨瓦大教堂，有这个尼古拉特斯拉的这个博物馆，这些地方的话，大家都是比较值得去的一些地方啊。音乐声音有点。 很高兴，我弄成都不有一个吉尼斯国一枚，奇奇木，我非常高兴。
主播，国内的粉丝们给我取了个新名字叫七七五。I mogu da kažem da mi je velika čast zbog toga. Moj tim je zove koji sam gledao si. Ja sam kada sam u si. Bravo, tako! Bravo! Sinu sam te naučio wo. Ai ni. Voj ni. Gledaš tamo, voj ni. Voj ni. Sjeće. Voj ni. Wow, da ćemo sva će raj. Dragi prijatelji, evo došao sam ovdje u Makedoniju i pored fantastičnih spomenika koje se ovdje nalaze, koji su mi impresionirali, kao što vidite, spomenik Filipu II, spomenik mom imenjaku Aleksandru Velikom. Ja se nadam da ću ja u Beogradu imati takav neki spomenik Klimentu Naumu, Čirilu Metodiju i ostalih. Izuzetno me iznenadilo da je među svim tim velikim ličnostima našlo se mjesto i za spomenik Vuku Karadžiću koji je ovdje iza mene. Predsjedniče, nije to Vuk Karadžić. To je Đorđe Apulevski. Ne bi tazi. Dobar dan i sve će rad. Perfetto! Pa bi zavolila da nam se obrati. Izvolite, predsjedniče. Da može radio. Dobro večer svima, dobro večer. Pa sve ga hvala što ste se okupili u velikom broju i neka od vas prepoznam iz arene večeras. Družice, znamo se skoro 20 godina. Za to vrijeme Srbija je napredovala. Ja sam ostario, mnogi ovdje su ostarili, promijenili se. Jedino si ti izgledom i duhovno ostala ista kao kad smo se upoznali. Jedino što mogu da ti poželim to je da je jedan ovakav jubilej sljedeći koji bude za sljedećih 50 godina proslavimo zajedno u jednom staračkom domu. Da neko od ovih kolega dođe da nam menja kateter ili nešto slično. A dok ne dođe taj period, evo te dođeš preko zlatu penziju, ja ti želim puno povišica. Sljedeće te čeka već u januaru. A pritom ne zaboravi 17. da glasaš za mene jer... Srbija ne sme da stane. Živim mi što volina, želim ja se ne volini. Živim na Srbije! Navedi dve predsjednikove najveće mane. Pa eto, mana mu je što ne navija za Partizan. Dalibore, izvolite sad već. Predsjedniče, kako ste zadovoljni današnjim rezultatima izbora? Aj zdravo. Eto vatromet. Juče je bio vatromet veliki ovdje u Informeru. I evo za kraj. Čuo sam se, slavili. Rekao si mi, pričali smo za ovaj deo, koleginice tvoje su bile njen rođendan i tvoja omiljena imitacija u stvari je bio Saša Matić, je tako? Ba ne, Saša Matić mi ne znam zašto, mislim, ima dosta raznih likova u koje sam ja pokušao da uđem tu, eto, kao Keba, Aca Lukas, Saša Matić, Nursetes, tako za onaj. Da. Perfetto. A ne znam, nekako sam vizualno skinuo Sašu Matićin i kažu mi da čak i kad stavim naočare i namestim taj neki
izraz lica kao da čak i više ličim na njega nego na predsjednika, tako da mi ovo... Ali sve to pada vodu u svakom slučaju, jer definitivno broj jedan imitacije su predsjednika Vučića. Hoćemo da se vratimo ulogu da se tako pozdravimo, može? A može. Kraj već. Te, brzo, prođi. Sve što je lepo ima kraj, osim mene. Ja sam večan. ja sam toliko uživala. Predsjedniče, ja se zaista zahvaljujem. Također, ja bih voljela da vaš imitator zaista dođe kod mene ovdje u emisiju. Video kako izgleda, skroz smo opušteni. Morat ću da mu kažem, inače, supruga od mog imitatora vas jako voli. Ozbiljno i kaže prvi put kad vas je vidjela u nekom reality showu, ne znam kako se zove, baš je navijala zdušno za vas i bili ste favorit. Hvala. Predsjedniče, sam ja vaš isto favorit, pretpostavljam. Ništa, eto, ja ću da kažem da idemo na brze vesti i nešto za kraj da poručite narodu koji gleda. Ništa, budite jaki. Ostanite zdravi i veseli, srećna vam nova 2024. godina. Iako svi vrlo dobro znamo da je 2024. ove godine u Srbiji došla 18. novembra, mnogo ranije nego u drugim zemljama. Želim vam sve najbolje, živi bili, živala Srbija i ne dajte se. Hvala predsjedniče, brze vesti i vraćamo se nazad u studiju.